Zovem se Srđan Stanković iz Peći. Radim u pošti 20 godina kao poštar. Tragam za svojim ocem Miodragom Stankovićem, koji je nestao 99. godine, 23. juna. I od tada za njega ne znam ništa. On je radio dole kao privatnik zanatlija. Imali smo svoju firmu, pravili smo svetleće reklame, mini štampariju. Osoba koja nikada nikom ništa u životu loše nije uradila, koja pomagala uvek kome stigla, kogod je zatražio pomoć. Jednostavno od tog datuma nestala, ne znamo za njega ništa. 25 godina će sada, 23. juna, 23. jun je datum kad je on nestao, kidnapovan ispred svog stana, ispred svoje kuće, ispred svog praga. Kada su ga dvojica, da ih nazovem, nisu bili to ni teroristi, nego neki omladinci koji su htjeli da nam obiju garažu i da nam otmu auto. On je izašao, popričao sa njima, odveli su ga iza ugla da ih posavetuje za neke adrese ili šta već. Iza ugla ga je čekao sakriven auto sa još trojicom naoružanih pripadnika OVK ili šta već. Strpali su ga u auto, na očigled moje majke koja je bila očevidac tog događaja. Prisutna je bila i par komšija koja su bili tu. Izašli, upitali ih zašto to radite, ostavite čoveka na miru. Tada su i još jednu komšiju koji je bio čovjek penzioner od 60 godina, Vojislav Martinović se zove. I njega pokupili, stavili auto na silu, odveli u nepoznatom pravcu. I od tog datuma za njega ništa ne znam. Poslije tog događaja moja majka je otišla u tadašnji SUP Pećki, u koji je već ušao KFOR ili njihova policija već, da prijavi nestanak i šta se sve dogodilo. Naše, nakon njene prijave, tamo su se samo smeškali, pošto od naših ljudi i prevodioca nikoga nije bilo. Mislim da su bili Italijani zaduženi za taj deo Kosova. Nisu je razumeli, niti su šta upisali, niti ona mogla njih da razume. I sa komšinicom s kojom je išla to da prijavi, vratila se kući, prenoćila. I sa ostalim komšijama odlučili da organizovanim prevozom napuste svoje domove. Ona je kasnije organizovanim prevozom prešla do Crne Gore, gde je prenoćila kod nekih prijatelja, pošto i sam dolazak do mesta gde smo bili ja i brat nedelju dana pre očevog kidnapovanja, mi smo došli u Nišu. Došla je nekako prevozom i vest o kidnapovanju smo saznali direktno od nje. Bili smo zatečeni, šokirani. Težak moment je bio, jer ne znate ni šta da kažete, jednostavno muk. Pokušavali smo, mi smo prijavili sve to u svim mogućim organizacijama, Međunarodnom Crvenom krstu, Crvenom krstu SUP, gde je sve to bilo. Prijavili smo, čekali smo. U tom trenutku, tim trenucima, kad smo to saznali, mi smo, da ne slažem, 7 dana samo gledali u telefon i čekali poziv. Da se on javi, da nam neko nešto javi. Pošto je to bilo posle bombardovanja i veze između gradova nisu komunicirale telefonske, mi smo još, pošto smo ja i brat bili nedelju dana ranije ovde, stigli pre majke i oca kog smo očekivali. Komunicirali smo preko radioamatera. Radioamateri iz Niša su slali poruke
porodicama, rođacima, dole u Peći, gdje su u Peći radioamateri koji su bili smešteni u Pećkoj Patrijaršiji prenosili dalje informacije. Na taj način smo komunicirali. Pa smo se eto tih nekih nedelju, dve nadali da ćemo možda da čujemo neki glas ili nešto. Međutim, od toga nije bilo ništa. I tako narednih 25 godina. Sad će u junu punih 25 godina. Čekamo poziv. U momentu kad je otac nestao, ja sam imao 21 godinu, brat 18, 17 i po 18, majka 44, otac isto imao 44 godine. Čekajući njega, eto, tih 2 nedelje smo shvatili da jednostavno moramo da živimo, moramo da se borimo za njega, za sebe, za porodicu. To je bilo vreme posle bombardovanja, nemaštine, bez posla. Si morao da se snađeš u životu. Šta ćeš da jedeš, gde ćeš da radiš, kako ćeš da živiš. Teški trenuci. Baš teški. I opet to sve danas, posle 25 godina, izgleda totalno drugačije. Da ne kažem svu tu muku koju si proživeo i ne znam šta, više ti to nije bitno, potisneš negdje u sebi i ostaviš da čuči negdje, ali jedino što želiš je da budete svi na okupu. To je jedino što ti fali. Ništa drugo osim porodice da je na okupu. Ni šta si imao, ni šta si zaradio, samo da ste svi tu zajedno. Pogotovo pošto smo već i sazreli, formirali smo svoje porodice, decu, smo izdobijali, ja, brat. To su trenuci kad ti hvali roditelji. Kad nije tu da podeli s tobom to sreću, radost. Kreneš si za sebe, bilo, prošlo, imao si, nemaš. Ali neko tu treba da te zagrli. Da te zagrli, da te poljubi, čestita. Da te posavetuje. To je jednostavno nešto teško. Teško. Jedino na kraju, posle svih ovih godina, što bi želeo da znam je samo istina. Šta se desilo sa njim? Gde je on? Pokušavao sam na razne načine da saznam. Išao sam i čak i na ekshumacije grobnica koje su bile dole na Kosovu. Da prepoznam neke delove garderobe ili ne znam čega. Što je bilo izloženo dole. I sa tim trenucima, u tim trenucima kod čoveka javljaju se veliki lomovi u duši. Želite da saznate nešto, a ne želite da znate. Hoćeš da saznaš, ali ne bi volio da to vidiš. Prošle su mnoge godine, ali bi ipak trebali da znamo to. Da znamo. To je nama oteto, ta istina. Želim tu istinu i ništa drugo.